Subota uoči praznika cveti posvećena je uspomeni na vaskresenje Lazara i na ulazak Hristov u Jerusalim, gde su ga deca svečano dočekala i pozdravila. Tradicionalno narod obilazi oko hrama uz pevanje tropara Lazareve subote. Ovaj praznik je isključivo praznik dece. Upravo takva slika je zabeležena i u našem gradu. Dobio sam zelene zvonce, pa mi je čika dao. Ide smo da na vrbicu da kupimo zvončiće. Kupimo ove kape i zvončiće. Šta se dešavalo u crkvi? Kako ste vi dobili te zvončiće i te venčiće na glavi? Pa dobili smo od nekog čike koji prodaje to. A šta je danas? Šta je tu danas slavimo? Vrbicu. Vrbica je dan pre Uskrsa. Na taj dan majke svečano oblače svoju decu, pa čak i onu najmanju od nekoliko meseci, donose svečano obučenu i kupuju im zvončiće vezane na trobojku i stavljaju oko vrata. Deca se raduju, trče po porti i učestvuju u ophodu oko crkve. Naša 93-godišnja sugrađanka Radmila Kovačević se seća i perioda kada je to bilo zabranjeno. Slabo je za vreme Tita, a mi smo išli. Mladost. Za mlade je to. Mlade vrbove grančice se odnose kućama i stavljaju pored ikone i kandila. S ovim danom počinju veliki vaskršnji praznici. Čitava nedelja pred ovaj praznik ima naziv Cvetna nedelja.